Kruševac, prelepi grad, centar istoimenog regiona. Nekada srednjovekovna srpska prestonica, najpoznatija po knezu Lazaru i njegovim junacima. Vitezovima koji su obeležili jednu epohu i propast srednjovekovne srpske države. Ovaj grad vekovima se razvijao u ono što je sada, a to je jedan prelepi grad nastanjen divnim i vrednim ljudima koji su poznati po tome što proizvode retko dobro vino, zatim mnogo toga. Ovaj grad je iznedrio i dao puno poznatih glumaca, umetnika, pevača i velikih ljudi. Tradiciju srednjovekovnih vitezova kao da su tražili i preuzeli njihovu ulogu žestoki momci iz ovog grada. Ovaj grad, nažalost, nije samo poznat po lepim stvarima. Ovde se dešava veliki broj raznih krivičnih dela o kojima ćemo pričati u narednim emisijama. Često ćemo se vraćati u Kruševac, nažalost, sa ovom temom. I danas ćemo pričati o jednom događaju koji se desio 2016. godine, da se ne bi zaboravio. A taj događaj je u celoj Srbiji izazvao ogroman šok. A šta se to desilo 5. decembra 2016. godine? Policija i dalje traga za Miodragom Miškom Karalićem, 51, za koga se sumnja da je usmrtio nevenčanu suprugu Gordanu Josifović, 44, i izbacio njeno telo iz auta pored puta na njivi u selu Mozgovo blizu Aleksinca. Traga se i za njenim novim partnerom Milunom Kostićem iz kruševačkog sela Lazarevac sa privremenim radom u Austriji, koga je Miodrag Karalić toga dana oteo pre Gordane i pod pretnjom pištoljem oboje iz Kruševca odveo u nepoznatom pravcu. Ko je bila Gordana Josifović, rođena Đorđević? Gordana je bila jedna divna devojčica koja je odrastala i vaspitavana u jednoj divnoj porodici srednjeg staleža. Gordana Josifović je bila jedna normalna žena koja je živjela u nenormalnim vremenima i u nenormalnim okolnostima. Ova prelepa žena rođena je 1972. godine. Tu je završila srednju školu. Odmah posle srednje škole Gordana se udaje i dobija sina. Kada se čovjek nađe u okolnostima koji prevazilaze njegove sposobnosti snalaženja, on onda gubi svoju sposobnost pravilnog odlučivanja, pravilnog procenjivanja situacije i počinje da pravi greške. Posle 10 godina braka ona se razvodi i postaje samohrana majka. Bila je dobra i uzorna majka. Neki put te greške mogu da se isprave ranije, kasnije, a neki put te greške ne mogu uopšte da se isprave. Neki put te greške postaju fatalne. Sin odrasta u divnog mladića, međutim imao je problem sa kičmom i samohrana majka imala je jako veliki problem oko operacije tog deteta i ona je sve to organizovala kao prava normalna majka. I svaka njoj čast zbog toga. Ona je uzorna i divna osoba. Gordana Josifović je neko vreme radila u kozmetičkom salonu. Kao frizerka, pretpostavljamo. Pa onda je prešla da radi u osiguravajuće društvo kao službenica. I naravno tamo se dobro upoznala sa materijom iz te oblasti i u nekom trenutku je preko svojih veza i poznanstava prešla da radi u agenciju za osiguranje i registraciju vozila, koja se zvala agencija Sara. Ona je tu bila poštovana, cenjena, zato su i doveli što je bila dobar radnik, što je bila dobar službenik, što se dobro razumela tu problematiku, rešavala to sve brzo, urgentno, rešavala sve probleme momentalno, odmah, poznavale problematiku. Njene kolege su je poštovale, cenile su njen radni doprinos i ona je tu na neki način pronašla sebe, profesionalno. Posle
razvoda, do koga je došlo negde oko 33. 4. godine, ona je upoznala jednog muškarca koji se njoj učinio kao veoma ozbiljan muškarac. Muškarac na koga ona može da računa. Njegovo ime je bilo Miodrag Karalić. Ovaj gospodin bio je vlasnik jedne firme za podešavanje i održavanje kompjutera. Čovek je u Kruševcu važio onako za pravog gospodina i on je bio razveden, znači slobodan muškarac. Iz prvog braka ima 2 sina. Miodrag je bio 10 godina stariji od naše Gordane, rođen na Kosovu, u Prištini. Ovaj čovek je znao da napravi veliki novac i važio je za uglednog biznismena ne samo u Kruševcu i okolini, već na prostoru cele zemlje. Čovek je imao veze iz svog kraja, koje su funkcionisale po principu ne damo se. Pričalo se da je u Kruševac došao sa pravim brdom para, da je na Kosovu rasprodao svoju imovinu koju je imao i taj novac je naravno uložio u nekakve moderne tehnologije, servise za opravku kompjutera i tako dalje. Miša je čovek koji je važio za primer u svom poslu. Znao je da kad njegovim prijateljima nešto zaškripi što se tiče finansijske pomoći, da priskoči i pomogne. Miša je živeo život porodičnog čoveka i biznismena, ali je bio i veliki bojem i ljubitelj lepih žena. Voleo je život. Ovaj čovek bio je rado viđen u ženskom društvu. Njegova supruga nije bila zadovoljna Mišinim bojemskim životom i odlučili su, da bi izbegli svađe, odlučili su da žive odvojeno. U tom odvojenom životu Miša upoznaje prelepu Gordanu Josifović i počinje da se s njom zabavlja. Ova veza trajala je gotovo punih 10 godina. Miša Karalić je pokušavao na sve moguće načine da bude zabavan, interesantan za svoju prijateljicu i ona ga je volela. Često su izlazili u jednu poznatu kruševačku kafanu na Bagdali, bili su lep par i rado viđeni. Miša je bio galantan i poznat je po tome što je znao da čašćava bogato konobare. Gospodin koji je u društvu lepe žene i koji je galantan prema kelnerima, uvek je rado viđen gost u svakoj kafani. Sama činjenica da je on firmi dao ime Feniks pokazuje da je on verovao u obnovu. Verovao je u čarobne moći koje ptica Feniks ima, to jest ptica Feniks se sama zapali i onda izgori. Ona je mislila i ona je verovatno u njihovim razgovorima, dugački su bili ti njihovi razgovori, verovatno je ona njega navodila na tu pomisao, nazvala ga je Miško. Šta ćeš ti, Miško, da radiš, Miki neki put Miško, kad odeš u penziju? Šta planiraš? Sve nadajući se da će i ona biti deo tog njegovog plana. Međutim, naš gospodin Karalić imao drugčije mišljenje. On je mislio da on nju tako povremeno viđa, da iziđu, da pojedu, popiju, da se malo druže, da odu jedno drugome u posetu, i da se onda lepo kulturno raziđu. I ona nije tako gledala na te stvari. Posle, ko zna koliko ultimatuma, koliko molbi, koliko objašnjavanja, koliko pokušaja da ona njega urazumi, da mu objasni realnost života.
da ipak je lepo pojesti svežu pileću supu od prave koke, stare koke, onako masna supa, pa on to pojede, pa mu odmah bude lakše, pa progleda, pa ga ona izmasira, pa mu spremi toplu kadu sa vodom, pa ga leči, pa ga gleda, pa priča s njim. Da, on je mislio, imam ja para, ko ima para, taj nema problema sa ženama, uvek će biti dovoljno žena i tako dalje. Međutim, Miša je izbegavao da njihovu vezu kruniše brakom i to je dovodilo do čestih svađa. A u poslednjem periodu njihove veze i do batina. Miša je znao da bude agresivan i da vaspitno popravno pokuša da deluje na prelepu Gordanu. Ona nije htela to da prihvati, pošto je odrasla u slobodarskom duhu, pokušala je da mu stavi do znanja da će ona prekinuti ovu vezu ako bude on nastavio da se agresivno ponaša prema njoj. Naravno, tu je bio i pritisak njegove porodice, koji, naravno, nisu želeli da sad on dovodi neku ženu tu sa strane. To je žena koja već ima neku predistoriju i tako dalje. Za njih ona je bila jedna obična raspuštenica koja tako ide i vreba nekog muškarca za koga će se uda. I oni nju sasvim sigurno nisu baš sagledavali u nekom pozitivnom svetlu. Tako da je drugim rečima Gordana posle mnogo godina, jer 10 godina je u ljubavnom životu jako mnogo vremena, ukapirala konačno i definitivno da Miki nema nameru da izvadi Burmu. I da kaže, idemo kod matičara, da ima tamo neke knjiga i da se potpišemo, ovo ono, ajde da obavimo tu formalnost, pa se vratimo kući i da nešto lepo večeramo. Gordana je u ovu vezu unela maksimalno svoju ozbiljnost. I ona je verovala u tu ljubav i u vezu koju je gradila sa Mišom. Htela je da se ta veza kruniše brakom, međutim, Miša je stalno vrdao, izbegavao je tu priču i kada je ona shvatila da od toga neće biti ništa, ona se ne malo, nego baš mnogo razočarala. I onda je ona počela da se reklamira. To je bio njen poslednji pokušaj da Mikiju otvori oči. Ona je počela na Facebooku da stavlja svoje fotografije, te ona u kratkoj suknjici, te ona u kratkoj majici, te nameštena ovako, onako i tako dalje. Jednom rečju, zgodna ženska. I Miki, koji je pratio njen Facebook profil, umesto da uključi mozak, kaže, čekaj bre, ovo je bre riba bre. Ja sam bre sa ribom, gde su mi oči bre. Ja bre ovako ribu ne mogu da nađem više. Mislim, a da je poštena, mogu ja da nađem neku koja će da me zadavi negde i da me baci u furunu posle toga i da nestanem u vidu lastinog repa. Ama ovo je poštena žena koja radi, koja ima sina, koja ima neku istoriju, koju ja poznajem, s kojom sam bio. Pa ako sam već s njom sada, zašto da ne budemo i dalje zajedno? Svoje najbolje godine, od 34. do 44. godine života, posvetila je jednom čoveku koji neće da je oženi. Međutim, kod Mikije su počeli da rade. Miki je bio kafanski čovjek. Miki je volao da sedi u kafani i volao je da, što u kafani dosadno svi piju, pa onda počnete i vi da pijete. I Miki je imao problem sa pićem u tom smislu što je njemu alkohol počeo da progoreva te ćelije u toj kori velikog mozga i njemu je alkohol progrizao mozak. Tako da je taj viši deo ljudskog mozga koji kontroliše čoveka i koji čoveku kaže, ej, nemoj to da radiš, nemoj tako da razmišljaš, pusti sad to, ne možeš ti to da promeniš i tako dalje, taj viši deo ljudskog mozga je prolupa. Ili,
kako se to kod nas popularno kaže, prso. Mikiju je mozak prso. Prso ko lajsna. Za svaku normalnu ženu ovo je bio dovoljan znak da ona treba da prekine tu vezu, jer ipak sa 44 godine nije kraj lepom životu mlade žene. Pred njom je tek život i treba da ga organizuje u ispravnom i pravom putu. Naravno, kad je počelo mlaćenje, onda su se definitivno Gordani otvorile oči, onda je shvatila s kakvim čovekom ima posla, da se radi o stvarno teškoj budali i da tu leba nema. Znači, tu braka neće biti i normalnog života neće biti, a Gordana je želela normalan život. I Gordana je lepo raskinula sa njim. I, naravno, taj raskid nije bio običan raskid neke obične ljubavne veze. To nije bila neka kombinacija, kako mi to kažemo, kres kombinacija. To je bio brak. I prilikom razvoda braka, prilikom razdvajanja bračnih drugova, ljudski mozak nužno ulazi u stanje stresa. To je stres koji iznosi negde od 80 do 90% od onog maksimalnog stresa koji čovjek može da doživi i da ga preživi. Znači, izuzetno stresna situacija. Miki je nastavio da izlazi u onaj isti restoran u kome je skoro svaki dan ručavao sa Gordanom. Sve ga je podsjećalo na nju, i kelneri su ga podsjećali na nju, i gosti su ga podsjećali na nju, i jastali, i stolice, inventar kafanski, sve ga je podsjećalo na nju. I jednom rečju, on je ušao u jedno stalno stanje stresa. Njegov mozak, a da on tog uopšte nije bio svestan, je ušao u jedno permanentno stanje stresa i on je počeo naravno da se ponaša sumanuto. Čovjek počeo da je šalje poruke, da je sačekuje, da je ubeđuje da se vrati u zajednički život i tako dalje. Ona je odlučila da sa ovom vezom prekine i da pronađe sreću u nekom drugom čoveku. I ona ga je i pronašla. A ko je bio taj čovek? Ona je našla čoveka sa istim inicijalima, MK. Našla je Miluna Kostića. Gordana kao jedna lepa, zgodna žena, manekenski tip. Žena koju su, naravno, mnogi ljudi svojevremeno, dok su bili momci, posmatrali, gledali i tako dalje, želeli su je. Ona je, naravno, kad je objasnila preko Facebooka, tim nekim svojim ženskim metodama, počeli su da joj se obraćaju i naravno da se raspituju, da vide kako je njeno stanje, šta se dešava s njom, kako je, je li dobro, da li mogu da se vide i tako dalje. I tako je naravno i Milun preko nekih veza i prijateljskih i tako dalje stupio u kontakt sa Gordanom. Milun Kostić je živeo u prekomoravskom selu Lazarevcu, koje isto podsjeća na ime slavnog nam kneza Lazara, po kome je i dobilo ime, jer u srednjem veku iz ovog sela pošao je veliki broj vitezova u boji na Kosovo, odakle se nikad nisu vratili. I pošto je Milun inače bio čovjek koji u nekom trenutku imao jedan ozbiljan problem, imao je veoma ozbiljnu povredu na radu, u nekoj strugari, pa je to nekako preživeo i rešio da ode u Austriju, da tamo malo radi. On je razmišljao na jedan malo drugačiji način. Od Miodraga on je u Gordani video vrednost. On je video Gordanu i video je jednu zgodnu ženu, manekenku, požrtvovanu majku, pristojnu ženu, dobru potencijalnu suprugu. Milun Kostić je radio u jednom uglednom hotelu u Salzburgu, u Austriji, i važio je za dobrog radnika i uglednog čoveka.
I pošto on nije bio nekih 8 godina stariji i tako dalje, počeo je da razmišlja, naravno, a razmišlja o tome i ranije. On je bio slobodan čovek, tek razveden, razveo se pre par meseci, posle dugog braka, iz koga ima 2 odrasla sina. Razveo se od svoje supruge iz nekih potpuno drugih razloga, nevezano sa Gordanom. On se već nekih 3 godine pre toga počeo da razvodi i je bio slobodan čovek. A želeo je da bude opet u braku, želeo da ima ženu pored sebe i naravno video je Gordanu, spazio je Gordanu, shvatio je Gordanu, prihvatio je Gordanu. Počeli su da se viđaju, počeli su da se druže, došlo je do ovoga i do onoga, razmanjivane su i posete, obilasci i tako dalje. I naravno došlo je i do zbližavanja i to zbližavanje je naravno dovelo do logične posljedice, a to je da se Milun u nekom trenutku rešio. Ovi momci živeli su u Kruševcu, a on je sa bivšom ženom ostao u dobrim odnosima, ali je hteo da pronađe novu vezu i novu ljubav i da počne da živi život sa nekom slobodnom ženom koja je već imala brak iza sebe. I on je pronašao tu osobu u liku Gordane Josifović. Rešio se, Gordana je ta, to je njegova žena, buduća, on će s njom da živi, on će nju da vodi u Austriju, živeće lepo u Salzburgu, to je jedno lepo mesto, turističko mesto. Mozart je rođen u Salzburgu, radit će u hotelu zajedno, hotel je prijatan, slušat će onu muziku iz liftova, smirujuću muziku, bit će im lepo. Planine, Alpi, sneg, skijanje, Mozart kugle. Jednom rečju, on je Gordani obećao, da ne kažemo stavio u izgled, jedan potpuno nov život. Jednu transplantaciju iz situacije gde je ona dobijala batine, gde je nju čovek pratio, upraćivao, slao je poruke, obilazio je na njenom radnom mestu i tako dalje, dosađivao joj. Ono se jednostavno prebacuje kao nekom vremenskom mašinom u neki potpuno novi prostor, u neki potpuno novi život, u neku potpuno novu emotivnu dimenziju. Njegova porodica bila je imućna porodica, a on je važio za čoveka koji je dobar radnik i koji se nije stidio ni jednog poštenog posla. I naravno, Gordana je njega prihvatila. Shvatila da ima posla s normalnim čovekom, shvatila da ima posla s mirnim čovekom, shvatila je da će prestati da ima posla sa uznemirenim čovekom, sa abnormalnim čovekom, koji je odjednom počeo da luduje, da vileni, koji je izgubio i ono malo mozga što je imao i rešila da se uda. On je bio pravi domaćin i uzoran čovek sa koga bi svaka normalna žena volela da se uda. A pošto je Gordana Josifović bila normalna žena, ona je shvatila da je sudbina njoj na dar poslala čoveka u liku i delu gospodina Kostića. Rukovođena prethodnim iskustvom sa Mikijem, Gordana je rešila da, kao jedna službenica koja radi sa papirologijom, koja radi sa osiguranjem, koja radi sa nesrećnim slučajevima, sa braćajkama i tako dalje, rešila je da bude jednostavno profesionalna i da se uda na jedan profesionalni način. Znači jednostavno da otvori karte i kaže tako i taka stvar, meni je toliko i toliko godina, ja nisam više žena za zabavljanje, meni život sa muškarcem nije zabavan, ja hoću brak. Znači, Milune, ako si ozbiljan, možemo da razgovaramo, ja ću u nekom trenutku da odlučim da li si ti ozbiljan ili nisi. Nemoj da se začudiš ako ja budem otišla sa nekim drugim muškarcem. Znači, razmisli malo o tome kakva sam ja, kakav si ti, da možemo da živimo zajedno, da li se slažemo, da li ovo, da li ono. I, brate, reši se. I naravno, Milun je rešio
I Milunu je bilo vreme za ženidbu, i Gordani je bilo vreme za udaju. I naravno oni su se relativno brzo i relativno lako dogovorili. On je njoj obećao da će po stupanju u brak, rešavanju te papirologije i tako dalje, ona moći da dođe kod njega i da se trajno nastani u Austriji. Milun Kostić je bio za nju pravi izbor. I počinje veza i zabavljanje. Milun je posle mesec dana veze prelepoj Gordani ponudio brak. Pokazao je rešenje suda o razvodu i rekao: Gordana, udaj se za mene i postani gospođa Kostić. Ona je naravno prihvatila. Pročitala je rešenje o razvodu, pitala je u kakvim si odnosima sa bivšom ženom. On je rekao: u dobrim, jer ja sam čovek koji ne zna da se svađa, koji nikada nikome nije udario šamar i sve svoje probleme rešava razgovorom. A pošto se samo bavio poštenim poslom, ovaj čovek i nije imao nikakve probleme. Bogu hvala, i zdravlje ga je dobro služilo. I sve bi bilo lepo i krasno da se Miki, koji je naravno krizirao, to krajnje ozbiljno, jer njegov mozak je bio naviknut na Gordanu. Gordana je bila lepa žena. Gordana je bila interesantna žena. Gordana je bila žena koju bi svaki muškarac zavolao. Kostić je bio 2 godine mlađi od Miše, ali dobro, to je sve generacija. Znači 8 godina stariji od Gordane. Sve je to bilo u nekim normalnim granicama. Znači sve ono što je okej, što je pristojno za normalan svet. Tako da jednom rečju može se reći svi su bili generacija. Drugim rečima, Miki je sa Gocinog lica skinuo osmeh, a Milun je na Gocino lice vratio osmeh. I naravno, Gordana je rešila da svoj život provede sa Milunom. Milun je bio dobar kavaljer, voleo je izlazak u restoranima, da pokaže ljudima svoju novu ljubav i da se jednostavno malo provedu i druže. Međutim, ne samo da je voleo istu ženu kao i njegov prethodnik Miša, on je voleo i iste restorane, što je naravno Gordana odmah stopirala. Nije htela da ide u onaj isti restoran gde je izlazila sa Mišom, jer znala je da će tamo sresti Mišu. I nije htela da ga iritira i provocira svojom pojavom i novim društvom. Miki je znao gde se Gordana kreće, znao gde radi, znao gde živi, znao je otprilike lokale gde ona može da izađe, znamo je samoposluge u kojima ona nabavlja hranu i tako dalje. I on je nju upraćivao, kao i svaki stoker koji naravno ne razume da je dosadan, da je više, da tako kažemo, ispušio svoj lul do vana i da treba da nastavi dalje sa svojim životom. On umesto da se obrati kvalifikovanom licu koje bi mu pomoglo, psihologu, psihijatru, umesto da krene da uzima neke tamo medikamente, neke lekove, da se leči od tog stresa u koji je upao, on je krenuo da, umesto da svoj život usmeri u nekom novom pravcu, da pronađe neku novu ženu u svom životu, on je rešio da izvede nešto što je potpuno nemoguće. On je rešio da ženu koja je prekinula sa njim, presekla to zauvek, da sad on nju ubedi nekako da se ona njemu vrati. I to razmišljanje njegovo je najbolji dokaz da je on bio sumanut. Miša je za to vreme u svojoj omiljenoj kafani provodio vreme napijajući se i pateći za voljenom partnerkom, odnosno za Gordanom. Čak u zadnje vreme počeo je da se poverava konobarima kako će odrobijati Gordaninog partnera, odnosno gospodina Kostića. Jer nije mogao da se pomiri s tim da je njega Gordana ostavila zbog Kostića
i da će otići u Austriju. On to nije mogao da prihvati. Kelneri to nisu shvatili ozbiljno, oni su počeli da ga savjetuju kako je on uspešan i bogat i kako će brzo naći još lepšu i mlađu partnerku. Ali ljubav ne bi bila ljubav da je tako jednostavna. Ovaj čovek bio je zaljubljen u Gordanu i sada dolazi na ideju da je možda pametno da se ona njemu vrati i da se podhitno venčaju. U nekom trenutku, naravno, on je nju prateći Gordanino kretanje, a prethodno je već optuživao da je počela da ga vara i tako dalje, i tako dalje. On je primetio da se Gordana viđa sa Milunom. On njoj šalje poruke u kojoj joj nudi pomirenje i obećava brak. Međutim, ona mu odgovara da je između njih dvoje sve završeno i da njoj se on više ne obraća. I napisala mu je jednom: Mišo, ne obraćaj mi se, kasno Marko na Kosovo stiže. Ja sam to čekala da me pitaš 10 godina, ali sada je stvarno kasno. I to nema nikakvog efekta niti značaja za mene. Miša je poludeo. Počeo je da preti i porukama i telefonskim pozivima i Gordana ga prijavila policiji nekoliko puta. I oni su zvali Mišu na informativni razgovor, izdavali su mu upozorenja kako to ne sme da radi i da to više ne radi. I on je u tom svom napijanju skovao jedan monstruozan plan. Kako da se osveti Gordani i njenom partneru, gospodinu Kostiću. Taj plan je bio toliko detaljan i filmski obrađen da se do tada nikada tako nešto nije desilo u Srbiji. I došli su do toga da on u jednom trenutku uđe u kafanu, sedne za njihov sto i otvoreno im kaže: ne budete li prekinuli u roku od 2 dana, desit će se tragedija. To je naravno očigledna pretnja, krivično delo pretnje, i trebalo je naravno da se odmah odreaguje na to, da se odmah alarmira policija, javni tužilac, da se izađe na lice mesta, da se uzmu izjave svedoka, konobara, gostiju i tako dalje. Što naravno niko nije ozbiljno činio, zato što niko Mikija nije shvatio ozbiljno. Miki inače priča o tome kako će da se ubije, kako će da ubije Gordanu, pa onda sebe. Objašnjavao je kako je napisao i oproštajno pismo, doduše nije ga pokazivao nikome. Ma da je mogu to da uradi, znate, sumanuti ljudi bi možda trebalo da počnu da to, ako napišu oproštajno pismo, pa onda idu okolo pa čitaju to oproštajno pismo ljudima, pa eventualno još koriguju, dodaju, proširuju i tako dalje. Ipak oproštajno pismo treba da bude neka vrsta memoara. Naravno, pretio je po kafani, pričao i tako dalje, kad bi ga ljudi pitali, a naš narod ume da bude malo nevaspitan, bezobrazan, da postavlja nezgodna pitanja i tako dalje. Pa gde ti je Goca? Pa videli smo Gocu sa onim Milunom i tako dalje. Šta se dešava i tako dalje. Umeli su da dolivaju benzin na vatru. Drugim rečima, okolina je, umjesto da Mikiju pomogne, da ga upute na pravo mesto, da popriča sa ljudima koji su iz odgovarajuće struke, da krene da se malo leči i tako dalje, oni su još dolivali benzin na vatru. I šta se desilo? Kod Mikija su potpuno otkazali svi regulatorni mehanizmi. Znači, kora moždana je prestala da funkcioniše. Ostala su samo osjećanja, pre svega osjećanje ljubavi prema svojoj ženi, koju on tek sad počeo da shvata kao svoju ženu, i osjećanje animoziteta prema svom suparniku. I naravno ostaje da funkcioniše onaj reptilski deo mozga, onaj zmijski deo mozga, koji jednostavno se sprema za fatalni skok i fatalni ujed. Miša, koji je znao kretanje svoje
partnerke, bivše partnerke Gordane. Znao je tačno kada je, u koliko sati i na kom mestu. Dolazi, znači, na ideju. Gordana je žena koja je bila dosta dugo slobodna žena, ona je mislila da poznaje Mikija. I ona jeste poznavala Mikija. Tu jeste bio neki, po znacima navoda, kažemo, normalni Balkanac, uobičajen i tako dalje, ali ona nije shvatila da se od momenta kada je ona njemu dala pedalu, Miki potpuno promenio, došlo do raspada njegove ličnosti. Gordana je nastavila da se ponaša kao, tako kažem, slobodna žena. Ona je jeste bila slobodna žena. I ona je nastavila da se viđe sa Milunom, ona je preokrenula da se viđe sa Milunom tu u svom mestu stanovanja, u lokalu, da tako kažemo, gde je Miki njih vrlo lako mogao da pronađe, da sazna gde su i tako dalje i tako dalje. I to je njemu, Mikiju, umesto da ona pređe u jednu sferu zaborava, da mu namesti neku svoju drugaricu, koja će malo toga sa njim da bude ovo, ono, tako dalje, da je čak plati, idi tamo, smuvaj se s njim, ovo, ono, pokaže neki interes prema njemu i tako dalje, sad ne objašnjavam, jel, već detalje. Ona je jednostavno Mikiju dozvolila da potpuno izgubi svaki ostatak kontrole nad svojim ponašanjem. Emocije su ostale, ostala je ta navika, zavisnost od nje. Oni su ipak živjeli u braku godinama. To je bio nevenčani brak, a to jeste bio brak. Kad vi živite s nekim godinama, to je brak. I šta se dešava? Ona se odjednom ponaša kao da je ona potpuno slobodna žena i kao da on ima posla sa normalnim Mikijem. Taj normalni Miki je ispario u alkoholnim parama. Jer Miki je krenuo da se ozbiljno alkoholiše kod svoje kuće. I šta se dešava? Miki, naravno, njima postavlja ultimatum, ali zbog toga što je on bio pod gasom, oni njega nisu shvatili ozbiljno. Ne samo što ga oni nisu shvatili ozbiljno. Nisu ga shvatili ozbiljno ni njegovi prijatelji, nisu ga čak ozbiljno shvatili ni konobari. Svi su ga shvatili neozbiljno. To je bio još jedan dodatni stres. Ipak je on bio čovjek od 50 i nekoliko godina, 54 godine. On očekuje da ga shvatite ozbiljno. Kad vam govori o ozbiljnim stvarima, on očekuje da ga shvatite ozbiljno. I onda što se desilo? Prošlo je 2 dana, prošlo su 3 dana, prošlo su 5 dana, prošlo je 10 dana, prošlo su 2 nedelje i bilo je jasno da će se, Milon je trebalo da se vrati u Austriju, on je tamo živeo, radio i bilo je jasno da će se vrlo brzo i Gordana pokupiti i otići, ako ne sa njim tada, što objektivno mogla, imala je 3 meseca da živi mogućnost tamo, u svakom slučaju mogla je da se posle nekoliko dana ili posle nekoliko nedelja pokupi i da ode u Salzburg. I on je rešio da to preseče. Pozajmio je auto od svog prijatelja sa ciljem da ne bude primećen dolaskom sa svojim automobilom ispred osiguravajućeg zavoda gdje je Gordana radila. Znači, on pozajmljuje automobil od svog prijatelja, rekao mu je neku laž, treba mi auto za odlazak na to i to mesto, moj auto trenutno nije ispravan i tome slično. I onda on dolazi i parkira se u neposrednoj blizini gde je bio i parkiran automobil gospodina Kostića. Tog kobnog 5. decembra 2016. godine, bio je ponedeljak, Gordana je kao i obično otišla na posao. Doterana, sređena, štikle, suknja, jakna. Lepa žena, zgodna žena. Ona to nije krila. Nije stavljala ćebe preko glave i išla okolo u mraku da je niko ne vidi, kao neke lepe žene koje ja znam. Ona je svoje atribute znala da istakne i naravno uspevalo je. Pošto su čitav prethodni vikend proveli zajedno i pošto je naravno dogovorili su se definitivno, Goca se posebno sredila, doterala, podmladila se, kako to kažemo.
naše žene, jer je trebalo tog dana da je Milun sačeka posle posla i da je odvede na viđenje kod svojih roditelja. A Milunovi roditelji su živjeli u selu Lazarevac kod Kruševca. Međutim, do tog upoznavanja, do tog viđenja nikada nije došlo. Znači, gospodin Kostić čeka svoju partnerku ispred firme gde radi, to je firma za osiguranje i tehničke preglede, da bi otišli na mesto koje su isplanirali dan pre toga, odnosno u okolini Kruševca. Najpre hteo da je upozna sa jednim svojim rođakom, a kasnije da je odvede i kod svojih roditelja. U ponedeljak su Milun i Gordana planirali da odu kod njegovih roditelja na viđenje mlade. I ona se posebno skockala, normalno, jel? Ipak je to žena 40 nešto godina i eto, treba makar da koliko toliko zaliči na mladu. Bar koliko toliko. Ipak oni se nešto pitaju i Milun ih poštuje, naravno, da bi poštovao njihovo mišljenje o njoj. Milun je imao taj plan. Sedeći u tim kolima, naravno, on je razmišljao o tome šta će i kako će. Njegova odluka, ili kako bi se to reklo pravničkim rečnikom, zločinačka namera, je bila potpuno sazrela, ta zločinačka volja je potpuno preuzela kontrolu nad njegovim ponašanjem i on je jednostavno čekao da Goca izađe iz agencije. Međutim, Miki u 4:30, kad je došao sa tim kolima, jer on je došao na vreme, da bi našao parking mesto, Miki zatiče Miluna. Milun sedi u svom golfu, karavanu, sa austrijskim tablama i motor radi, grejanje radi, klima radi i čeka. Čak i sumanutom Mikiju je bilo jasno koga Milun čeka. Međutim, taj plan prekida iznenadni ulazak Miše na zadnja vrata, koji seda iza njega i stavlja mu pištolj u potiljak. Niklovani pištolj M76, kalibra 7,62 mm, na kome je bila ugravirana ruža. Tada je kod njega stupio u akciju plan B. Onaj poznati genijalni plan, pobednički plan. Pa da kod Miluna u kola vadi pištolj, naravno. Da bi bio shvaćen ozbiljno, inače ga niko ne shvata ozbiljno. On sve vreme priča da će se ubiti, piše oprošteno pismo, priča pobiću vas, desit će se tragedija, nikoga ne šljivoše za 2%. I on vadi pištolj i kaže mu, sačekat ćemo Gocu. Nemoj da si slučajno pisno. On mu stavlja taj pištolj na potiljak i kaže, ako me nećeš slušati, dobit ćeš metak u glavu. Milun, koji nikada ni sa kim se nije posvađao u životu, bio je prestravljen. U tom trenutku se pojavljuje Gordana i Milun je zove da uđe u auto po naređenju Miše. Goca izlazi iz agencije, maše Milunu, Milan odmahne njoj, Goca se približava. Ona ga i ne vidi, znači ne vidi Mišu, vidi samo Miluna koji je poziva rukom, ona ulazi i seda i tek onda primećuje Mišu. On okreće pištolj u nju i kaže, budi mirna, sedi tu ili ću te ubiti. I sad Goca pravi fatalnu grešku, a to je ne shvata s kim ima posla. Ne shvata da ima posla sa sumanutim ludakom, koji uopšte nije onaj Miki koga ona poznaje već godina. Ona nema predstavu o tome da ima posla sa prslim bolesnikom. Miki je rekao Milunu, ti vozi. Sad ćete da radite ono što vam ja kažem. Pošto do sad niste hteli da radite, sad ćete morati da radite ono što vam ja kažem. Zatim naređuje Milunu da krenu u pravcu autoputa koji vodi ka Nišu, sa izgovorom da idu za Niš. Naravno, Milun,
kao miran čovek, kao mio čovek, i Gordana kao jedna ponosna žena, smatrali su da će nekako uspeti da se sporazumaju sa Mikijem. Smatrali su da je on mio i drag čovek. Nažalost, prevarili su se. A sve te događaje i momente koje sam naveo beleži i sigurnosna, odnosno bezbednosna kamera sa osiguravajućeg zavoda. Posle nekoliko minuta vožnje, kada su izašli iz Kruševca, oni izlaze na autoput i kod Aleksinca se isključuju. posle izvesnog vremena, tokom kojeg su naravno oni pokušavali da se sa njim sporazumeju, Miki je rekao, ajde skrenut ćemo ovde u njive. I idu ka selu Bradarac, gde su bivši kopovi starog i po zlu čuvenog rudnika. Naravno, posle vožnje od punih, otprilike sat vremena, oni su se zaustavili na nekih 50 km od Kruševca. Tokom te vožnje, naravno, je Miki njima objašnjavao, edukovao ih je, prosvetljavao je njihov objasnio im je gde je bila njihova greška u kalkulaciji, gde su se oni zeznuli, gde su oni pravili račun bez krčmara i tako dalje. I gde oni to nisu shvatili da se on pita šta će biti sa Gocom. U toku vožnje Miša, koji je dobro razradio svoj plan, uzima i njihove telefone i isključuje ih. To da ih je isključio svedoči i šef Gordanin iz firme i kolega, jer su je oni posle uporno zvali, jer su videli da se dešava neko komešanje oko ulaska u automobil i to, i oni je uporno zovu, i nju i Miluna, i njihovi telefoni i jednom i drugom su bili isključeni i van dometa. To je njima bilo sumnjivo i oni ovaj slučaj prijavljuju policiji. I policija počinje poteru. Počinje da ih traži u okolini Kruševca, u samom gradu i po selima oko Kruševca. Prvo su se išli sa asfaltnog puta, pa su onda ušli na kolski put. I na kraju su ušli tamo negde među neke njive, gde doslovno nije bilo žive duše, već je naravno bio mrak, zima, rano se smrkava, mesec decembar. I ne samo što je bio mrak s polja, mrak je bio i u Mikijevoj duši. Šta se zapravo dešava? Uključuju se i radnici osiguravajućeg zavoda u poteru za svojom koleginicom. Kreće jedna filmska priča. Zapravo dvoje zaljubljenih, odnosno ovaj par je bio otet od strane bivšeg partnera gospođe Gordane Josifović. Kao i svaka dramatična situacija, tako je i Miki u svojoj privatnoj tragediji morao da bude dramatičan. I on u toj njivi izvodi po mraku u decembru mesecu, izvodi svoju Gocu napolje i poslednji put je postavlja ultimatum. Hoćeš li ti prekinuti više sa ovom glupošću? Ona mu je rekla, shvati čoveče, između nas dvoje je sve završeno. Par metara od puta u jednoj njivi, u prvoj brazdi, vadi pištolj, puca joj u lice, znači u obraz, i kada je pala, ispaljuje i over metak u njen potiljak. Jedan čovek bez mozga je izbio metkom sav mozak jednoj ženi koja u nekom trenutku nije shvatila ozbiljnost svoje situacije, ozbiljnost svoje pozicije. Kada je video šta je uradio, Miki je seo u vozilo i naredio Milunu da nastavi sa vožnjom. Tu mi sada nije malo jasno kako je sve to iskulirao i o čemu je razmišljao gospodin Milun
Znači, uz dužno poštovanje prema gospodinu Milunu, nije mi jasno ponašanje jednog čoveka, čija se partnerka od strane suparnika izvodi napolje i bukvalno strelja, a vi ostanete u automobilu i ne preduznete ništa u cilju pokušaja da je zaštitite, ili da ako neki plašljivi čovek, što i to opravdavam, pokuša da pobegne. Milun bio u stanju kompletnog šoka, on se potpuno izgubio. Milun, koji već decenijama živi u Austriji, gde je život normalan i predvidiv, jednostavno nije bio prilagođen na ovaj izliv balkanskog, pa da kažemo, primitivizma, i jednostavno čovjek se potpuno blokirao. Ušao u stanje stresa i jednostavno postao je robot. I tim robotom je Miki počeo da upravlja. Molim vas, nalazite se u svom automobilu gde je ključ u bravi, to je vaš auto. Možete da pobegnete i da prijavite taj zločin. Ne treba da skačete na cev. Ne kažem da je to trebalo da uradi. Ali mi nije jasan postupak da ne pokuša da pobegne. Jer ako vidite da neko ubija vašu partnerku, normalno je da će ubiti i vas. Mada, moram sada da se ogradim, nije mi baš jasno zašto ovaj ludak od Miše nije išao obrnutim redom. Znači, ne opravdavam ovo. I šta se dešava? Kada je video šta je uradio, Miki je naredio Milunu da vozi. Sama ta činjenica da on naredio Milunu da vozi, umjesto da rokne i Miluna, i sama činjenica da on roknuo Gocu, koji inače volao i sa kojim je želeo da živi, a Miluna, koji mu je preoteo Gocu, ostavio u životu, pokazuje da je on potpuno poludeo. Svaki normalan čovjek, šta sad, on ubio je Gocu zato da bi se oženio sa Milunom. Svašta. Zločin je zločin, ali logično je da ubica prvo ubije suparnika, a da pokuša da svoju partnerku na taj način uplaši i stavi joj do znanja da je pogrešila i da zna šta je sada čeka. A ona nije ni znala, maltene, da će biti ubijena. Ubio je, overio i vratio se kod svog suparnika u automobil. Mislim, ludilo do vrhunca. I kreću u pravcu Svrljiga da bi se uputili ka Zaječaru, iz Zaječara do Donjeg Milanovca, a iz Donjeg Milanovca kreću putem Golupca, Velikog Gradišta, Požarevca za Beograd. Uglavnom, oni su krenuli da voze po tim seoskim putevima i Miki je počeo da priča Milunu. Ti ljudi koji imaju obsesivno-kompulsivni poremećaj, oni vole mnogo da pričaju, vole mnogo da pričaju o svojim emocijama i oni vole da ubeđuju ljude kako su njihove emocije nešto najvažnije na svetu. I on je počeo da priča Milunu o istoriji Mikijeve i Gocini ljubavi. Kako su se oni sreli, kako su se oni upoznali, kako su počeli da se druže, kako su se zavoleli, kako su se smuvali. Jednom rečju, sve. Milun se našao silom prilika u poziciji neuropsihijatra koji je prinuđen da sluša potpuno sumanutog čoveka, bezumnika, koji niti jede, niti pije, niti je žedan, niti je gladan, niti mu se spava. I on je u tom stanju proveo punih 5 dana. U tom putošestviju po istočnoj Srbiji sreli su nekoliko policijskih patrola. Jedna od njih ih je i zaustavila u Velikom Gradištu. Tada Miša izlazi iz automobila, jer je on vozio, i razgovara sa policajcem oko plaćanja kazne. I plaća kaznu. Za to vreme Milun, prestravljen, i dalje sedi na mestu suvozača, čeka da ovaj završi sa policajcima, odnosno sa jedinim anđelima spasa u tom trenutku za njega, i ne pokušava da nikako stavi do znanja policiji
da se tu nalazi naoružani ubica. Gocu su naravno našli vrlo brzo i to sasvim slučajno, jeli, čovjek je otišao na njivu i u komšijinoj njivi vidi leži mrtva žena. Kao za inat, kod sebe nema mobilni telefon da pozove policiju, nego onda trčao do sela i iz sela telefonirao policiji, tako dalje. Drugim rečima, igra pokvarenih telefona. Čitav ovaj slučaj. Sa čisto policijske tačke gledišta. Molim vas, pa zar nije normalno da otvorite vrata i kažete u pomoć, policija, spasite me, ubica je tu. Jer, koliko god da je lud, Miša je izašao bez pištolja pred policajce. Jer da je izašao sa oružjem, oni bi odmah pokušali da ga liše slobode. Pištolj je u tom trenutku bio za pojasom ispod jakne i bio je van upotrebe. Mogao je da bude savladan u tom trenutku. Nije mi jasno da čovek, čija je partnerka likvidirana, vozi se sa ubicom, u redu, predstavljen je. On razgovara sa policijom. Zašto ne pokuša čovek da izađe, da vikne u pomoć, da skoči na njega, da ga uhvati rukama oko ruku? Policija bi skapirala da se nešto dešava. Ništa nije preduzeo. Oni nastavljaju put ka Beogradu. Policija Republike Srbije naravno nema, ili bar tada nije imala jedinstvenu računarsku mrežu u kojoj bi se jednostavno ubacili brojevi registarskih tablica, svih onih vozila za kojima se traga. Tako da saobraćajci jednostavno nisu imali predstavu o tome da su zaustavili vozilo sa osobom koja se vodi jedna kao nestala, a drugi kao ubica. I oni puštaju Miluna da nastavi vožnju. Njihovo putošestvije po Srbiji trajalo je 5 dana. Bože me oprosti, ko da su Bonnie i Clyde. Postavlja se pitanje, a zašto Milun ništa nije rekao policiji kada ga je zaustavila na izlazu sa autoputa i kada je on izišao iz vozila i otišao do policijskih kola. Mi znamo koji je odgovor na to pitanje. Ima nekoliko slojeva cele priče. Prvo, Milun je opravdano pretpostavljao da policija zna o čemu se radi. A što je policiji trebalo da zna. Zaustavili su Golf, boje te i te, registracija austrijskih tih i tih. Kakva je velika pamet potrebna da se kaže, alo, ja sam policajac, taj i taj, zaustavio sam vozilo to i to, da li mi vozilo tražimo? I dobio, tražimo to vozilo. A pazite, prijavu daje Agencija za osiguravanje i registraciju vozila. Znači, ljudi koji svaki dan imaju posla sa registarskim tablicama i sa saobraćajnim dozvolama. Znači, oni su trebali odmah da daju informaciju o tome, tražite Golf sa austrijskim tablama. Milun je bio zaustavljan 2 puta, a 1222 puta je prošao pored policijskih vozila u Golfu, Karavanu, Golf 5 sa austrijskim tablom. 5 dana ih traži policija po celom regionu, jer se sumnjalo možda su otišli na Kosovo, zato što je Miša poreklom sa Kosova i zato što je imao i dalje dole dobre i jake veze. Onoliko koliko je Milun u svom stanju šoka mogao da razmišlja, on nije trebalo ništa da uradi. Policija je trebalo da uradi sve. Druga stvar, Milun je znao da Miki glumi da spava i da Miki drži pištolj ispod miške i da ga drži na nišanu. U međuvremenu, od čoveka koji Mikija uopšte nije shvatao ozbiljno, shvatio ga kao običnu budalu, pijanu budalu, Milun je počeo da shvata Mikija jako ozbiljno. Čak i previše ozbiljno. Mada mislim da ubicu nikad ne može da shvatite previše ozbiljno. Policija je napravila fundamentalnu grešku u svojem operativnom radu, a to je nisu izveli Mikija. Mogli su da izvedu Mikija i kažete, hoćete samo vaše papire da nam date dokumente, molim sličnu kartu, rutinska kontrola. Sumnjalo se i to možda je otišao za Crnu Goru, jer je i tamo imao puno rođaka i prijatelja. Policija je obavestila sve granične prelaze da treba da naiđe automobil
sa tim i tim registarskim tablicama. I te tablice su bile na tom automobilu. I okej, možda policija i svaka patrola to i ne primeti. Ne može se zameriti njima. Ko što ne mogu da zamerim i čoveku na malo nedostatka hrabrosti. Ali ne mogu da shvatim to ludilo, da se vi 5 dana vozite sa ubicom svoje partnerke, malte ne, da ne budem bezobrazan i pogrešno shvaćen, ko da ste ljubavnik tom zlikovcu. Milun počinje da u potpunosti sarađuje sa Mikijem, koji ima genijalni plan. Koji je to Mikijev genijalni plan? Miki, pošto je Kosovar, rešio da se vrati na Kosovo i da preko Kosova uđe u Crnu Goru. E sad, i naša policija ima genijalni plan i oni njega čekaju tamo. Znači, nema dovoljno policajaca u zemlji Srbiji, nego se samo čeka na graničnim prelazima. A šta se dešava na teritoriji zemlje Srbije, to uopšte nije bitno. Sama činjenica da su i mediji pretpostavljali da će on, Miki, mudri Miki, da ode na Kosovo, pa su onda po toj dojavi iz medija zablokirali izlaze na Kosovo i zbog toga se Miki predomislio. Naravno, Miki je krenuo prvo prema Rumuniji, ne znam zašto on to uradio, vjerojatno ne znam ni on sam, pa tamo nije uspeo kad su ga zaustavili policajci, naravno njega nisu izvadili iz vozila, to samo oni znaju zašto nisu uradili. Tu se Miki naravno snašao jako dobro i on kaže idemo za Beograd. I oni tu okreću auto naravno i kreću za Beograd. I tako su oni putovali lepo onim starim carskim putem, smederevskim drumom, koji su Nemci zidali posle Drugog svjetskog rata, zarobljenici naši, dragi prijatelji. I pošto tu naravno nema kamera, nema baš neke kontrole, i došli su pred grad Beograd. Onda su oni kod Kaluđerice, negde, malog mokrog luga, ušli u Beograd, pa su bulevarom Revolucije, ja ga zovem još uvijek bulevar Revolucije, dolaze oni do Terazijskog tunela, izlaze na Brankov most, prelaze ga, ulaze na Novi Beograd. I nakon 5 dana, konačno, nekom inspektoru sa Novog Beograda je palo u oko sumnjivo ponašanje dvojice ljudi u automobilu i počinje da ih prati. Prilikom jednog parkiranja, Miša izlazi iz automobila i naređuje svom suvozaču da pređe u gepek. Naravno, za sve vreme Milunove otmice, Milunovi roditelji, njegova rodbina, kao i prijatelji, pokušavali su da ga pronađu. Pretraživali su sav teren oko Kruševca, oko sela i tako dalje. Međutim, nisu ništa uspeli da urade i, naravno, došli su i oni u stanje vrlo ozbiljnog šoka i praktično već su mislili da je on mrtav. Što je bilo i logično. Zašto bi neko ubio ljubav svog života, a ostavio u životu muškarca koji je bio njegova konkurencija? Suludo, katastrofalno. Znači, na Novom Beogradu, u blizini Novobeogradskog supa, blizu Merkatora, znači, Miša naređuje Milunu da pređe u gepek automobila. U tom trenutku ga hapsi policija, stavljaju mu lisice na ruke, skapirali su priču o kome se licu radi, jer je inspektor proverio tablice automobila, tražio je proveru i rekli su da se taj auto traži zbog otmice dvoje ljudi. I najverovatnije zbog ubistva jedne žene. Policija hapsi Mišu, Miluna isto zadržavaju i sa Mišom ga sprovode u gradski SUP Niš, zato što je on bio nadležan za rad na ovom slučaju. Po dolasku
u SUP Niš. Milun je bio zadržan 48 sati. Tužilaštvo je tražilo da mu se odredi pritvor isto kao i Miši od 30 dana i da se piše krivična prijava gospodinu Kostiću za saizvršilaštvo u zločinu na taj način jer ste omogućili bezbedno bekstvo počiniocu zločina. Međutim, sud je odbio ovaj predlog tužilaštva i gospodin Kostić je pušten kući. Milun se vratio svojoj kući i pošto punih 5 dana i noći ništa nije niti jeo niti pio, njegova majka Latinka, kao i svaka dobra majka, napravila mu je pravu domaću supu i on je uspeo da pojede svega 3 kašike. Posle toga je ustao i otišao i legao u krevet da spava. Već sama činjenica da čovjek, odrasto čovjek od 50 i nešto godina, ne može da pojede više od 3 kašike supe, pokazuje da je on bio u stanju totalnog šoka. Znači, totalna psihička i fizička iscrpljenost čoveka koji je bio nasamo zatvoren u metalnoj kutiji sa ludakom. To je neverovatno. Čovjek koji je preživao pakao, znači, ono je pakao, biti u istom prostoru sa ludakom 5 sekundi je vrlo neprijatno iskustvo. A 5 dana niti je jeo, niti je pio, niti je spavao. Da je još 2 ili 3 dana, sva sreće, pa je bilo zimsko vreme, nije bilo toplo, nije toliko dehidrirao, da je ostao još 2 dana zajedno sa Mikijem, Milun bi umro doslovno od žeđi. Oni su prvo trebali da mu daju običnu vodu, pola čaše vode, kao ljudima koji se izgube u pustinji. Pa im date prvo pola čaše vode, pa onda čašu vode. Pa tako nekoliko sati mu vraćate organizam u stanje normalne hidriranosti. I oni takvog čoveka optužuju, a zna se da je takvo stanje dehidracije izaziva i dehidraciju mozga. Znači čovjek više ne može da funkcioniše normalno. On nije sam svoj. I oni takvog čovjeka optužuju da je on sarađivao sa otmičarem i ubicom. Miodrag Karalić, 58, iz Kruševca, koji je 5. decembra 2016. u Bradarcu kraj Aleksinca iz osvete ubio bivšu devojku Gordanu Josifović, 44, koju je pre toga kidnapovao zajedno s njenim momkom Milunom Kostićem, 53, osuđen je u utorak u Višem sudu u Nišu na maksimalnu kaznu od 40 godina zatvora. A Miši je određen pritvor do 30 dana, određen mu je član 114, odnosno teško ubistvo. Stavlja mu se na teret još 2 krivična dela. Jedno je otmica, a drugo je ilegalno posedovanje oružja. Za ovo delo Miši je i izrečena maksimalna kazna od 40 godina, tako da na rad suda ja stvarno nemam prigovor. On je osuđen. Žao mi je ovih ljudi, jer stvarno ovo nije trebalo da se desi. Mislim da je, i pored svega što je uradio, Miša bio čestit čovek, ali jednostavno nekad čovek pukne u mozgu i psihi, ne znam šta da kažem, jednostavno nije mogao da prihvati da bude ostavljen. To je jedan od velikih problema sa nasilnicima nad ženama, jer ne mogu da prihvate da su odbačeni zbog takvog svog ponašanja. Šta možemo da zaključimo iz ovog slučaja? Prvo, u kolima obavezno držite 10 litra vode, ne znate nikad zašto će da vam zatreba. I držite neke krekere i tako dalje, ćebe. Nije to trebalo Miši. Unesrećio je kompletnu Gordaninu porodicu, a i svoju. Pravda je zadovoljena, ali 3 porodice sigurno pate. Morate da imate pri sebi malo veće količine vode i hrane. Imajte to uvek u vidu. Ja ne bih više pričao o gospodinu Kostiću. Naravno, on je oslobođen po mišljenju suda i ja sam ubeđen da on nije svojevoljno putovao po zemlji Srbiji sa ovim čovekom,
niti mu je pružao bilo kakvu pomoć sa izvršilaštvu ovog zločina, jednostavno se plašio za svoj život. I ispravno je oslobođen bilo kakve sumnje o umešanosti u ovaj zločin. Pravda je zadovoljena, ali 3 porodice pate. A ludilo može da nastupi i kod najnormalnijih ljudi. Miki je bio zavistan od Goce, a on toga nije bio svestan. Njegov mozak je iz mozga normalnog čoveka, relativno normalnog čoveka, prešao u mod zavisnika koji više uopšte ne kontroliše svoje ponašanje. Izbegavajte ludake. Hvala. I stop nasilju nad ženama. Ova emisija je edukativnog karaktera i nema za cilj vređanje bilo koga po verskoj i rasnoj osnovi. Autori zadržavaju pravo da postupaju u skladu sa članom 82 iz Zakona o javnom informisanju i medijima. Svi osumnjičeni imaju pravo na prezumpciju nevinosti dok se ne dokaže njihova krivica pred zakonom.